Poštovani radnici, poštovani građani i poštovani novinari i vi policijska uprava u Vranju, dobar dan. Pre nego što počnemo sa obaveštenjem šta smo uradili kao inicijativni odbor, moram da kažem da i danas kao i uvek do sada da mi nismo politički skup, već skup koji mirno i dostojanstveno potražuje svoj novac mukom zarađen. Tako je. Skup koji ne želi da menja i ruši ovu vlast, jer granu na koju stojimo ne želimo da sečemo. Želim da kažem kako je došlo do moje izjave da stiže povoljne vesti u Vranjskim novinama u Jug Pres za radnike Koštane. Nakon dužeg vremena i ubeđivanja sa gradonačelnikom uspeli smo da nas primi i sasluša. Dogovoreno je da dr. Slobodan Milenković pomogne i obećao da će stupiti sa nekim relevantnim činiocima iz Ministarstva u Vladi Srbije. Verovatno je i to uradio. I mene sutra dan zovu iz kabineta predsjedništva i kažu da je bilo reči o tome i da će država Srbija dati novac radnicima Koštane ne po 300.000 dinara, nego po 500.000 dinara, znajući da se borimo punih 25 godina i navodno kao da žele da nam pomogu. A kamate kude su? Dosta, ljudi, dosta! I kraju da uzmeš. Bio vrelu žedošte pa i kamate. Ako ja si pišla preš kamatu. To je postoji dobijemo. Sutradan iz kabineta gradonačelnika stižu demanti da sam ja obmanuo vas i da sam slagao da su oni uopšte razgovarali sa bilo kojim i da nemaju čoveka ko da im zakaže. Čovek se zove Saša Stevanović, državni sekretar u Ministarstvu finansija. Znači naš čovek iz Vranja i uopšte nije teško gradonačelniku da to učini. Da li ne može ili ne sme, ja to ne znam. Ako on to ne može, ja mogu. Ja stojim punih 25 godina, ne bojim se ničega, ja sam pravedan, nisam došao da rušim vlast ovde i da omanjujem bilo koga. Ja samo potražujem u ime 3000 radnika Koštane novac koji smo mukom zaradili. Jeste, tako je.